Odeljenje za vanredne situacije grada Kragujevca na vreme je dobilo upozorenje od operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova i Republičkog hidrometeorološkog zavoda da će do kraja sedmice biti veoma toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom i do 40 stepeni. U tom smislu, nadležni su preduzeli sve neophodne mere kako bi naredni period protekao bez većih problema, naročito kada je u pitanju snabdevanje građana vodom za piće. Mi, naravno, kao odgovorna lokalna samouprava, odgovarajuće mere preduzimamo i svoje nadležnosti, u smislu da nijedan građanin prvenstveno na teritoriji grada Kragujevca ne sme biti bez vode. U toku je snabdevanje vodom seoskih vodovoda, tamo gde god je to potrebno, i gde mesna zajednica uputi zahtev. Cisterne sa zdravom pijaćom vodom se transportuju od strane našeg javnog komunalnog preduzeća, i u tom smislu mi sve mere preduzimamo da, opet ponavljam, na teritoriji grada Kragujevca niko ne sme biti bez vode. U okviru odeljenja za vanredne situacije grada Kragujevca radi situacioni call centar, kako bi građani od operatera mogli da dobiju sve potrebne informacije, savete, ali i da prijave eventualne probleme. Situacioni centar, podsećam naše građane, radi konstantno, od 7 ujutru do 22 časa uveče, tako da u svakom slučaju mogu da nam se obrate u tom rasponu, a i noću, gde dežurni operater se svakako javlja na dežurni telefon. Broj telefona? 0800 112 113 ili 505 800. Odeljenje za vanredne situacije je u stalnom kontaktu i sa zdravstvenim ustanovama u Kragujevcu, Domom zdravlja i Zavodom za urgentnu medicinu, ukoliko je zbog visokih letnjih temperatura potrebno njihovo pojačano angažovanje.